bez ustručavanja. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Hvala što pratite i naš YouTube kanal Bez cenzure. Tamo možete pogledati sve naše emisije Bez pardona, Bez ustručavanja i Bez cenzure. Moj večerašnji gost, Siniša Kovačević, potpredsjednik Narodne stranke. Dobro večer. Dobro večer. I bez odlaganja. Bez odlaganja. Kako pa ja sam rekao, kako smo krenuli bez cenzure, bez ustručavanja, bez pardona, onda bez voditelja. Da, tako će i biti uskoro ako se ova inteligencija nastavi da se razvija ovim tempom i ovom brzinom. Pa, to, da gledaci... Nedavno je u jednom časopisu u Beogradu, Horizont, koji izlazi na engleskom, prvi put objavljen i članak koji je pisala veštačka inteligencija, tako da... Pa da gledalci s ove strane mogu makar malo inteligencije da vide, makar ona bila i veštačka. Pa nadam se, ali sve dok postoji ta temperatura 36 sa 6 koja nas čini ljudima i taj uzdah koji ljudi čuju u trenucima kad uzimate vazduh da odgovorite na neko pitanje ili da pitate nešto i dok postoji ta živa komunikacija, mislim da veštačka inteligencija nema šansu. Ona može da, ukoliko se bude pravilno koristila, da donese jako mnogo dobrog, ali znajući nas, znajući čovečanstvo, bojim se da se ta veštačka inteligencija već sada vodi u krivom smeru. Da iskoristim vaš senzorijum, pa da vas pitam kolika je temperatura napolju. Jeste da je sve hladnije i hladnije, ali hajmo, kakvi su, šta pokazuje neki politički, ekonomski, socijalni barometar ili termometar, gde je Srbija? Pa sad sam prošao pored ovih naših, vi biste ovde rekli paora, mi bi u Sremu rekli ratara ili seljaka, koji su blokirali ovaj put Novi Sad, Zrenjanin, pa malo, bez obzira što je temperatura radikalno spala sa jučerašnjih 20 na današnjih nekih 12-13, mislim da se načelno ta politička temperatura polako penje kako se približavaju izbori, da je ona sve toplija i toplija, da će u danu glasanja i u danu saopštavanja izbora, ukoliko to sve ne bude pošteno i korektno, Boga mi doći, bojim se i insistiram na tome i ponovit ću, bojim se doći do tačke ključanja. Dakle, taj pretislonac je poprilično pod pritiskom i ovaj koji ispod njega loži vatru ili kontroliše nivo temperature preko onog potenciometra, nema nameru da ga smanjuje, nego ga, čini mi se, pojačava. Ima stvari koje su još uvek za mene pomalo zbunjujuće, a verujte mi na reč da me je teško zbuniti, obzirom i na godine koje imam i na iskustvo koje imam, pa bez neke lažne skromnosti na obrazovanje koje sam stekao. Sad sam razgovarao sa ovim ljudima. Naravno, doteralo je cara do duvara. I ako ih neko razume, ja ih razumem zato što sam između ostalih stvari vrlo blizak njima, jer sam nasledio nekih 10 hektara zemlje u Sremu od mojih roditelja i njihovih roditelja i znam do koje mere je privreda, odnosno poljoprivreda ovog trenutka i ponižena i podcenjena i neisplativa, što je najstrašnije, i znam do koje mere je to jedan teški posao, argatski posao. Znate li šta sad znači po ovakvom danu i po ovoj temperaturi uzorati tablo od, ne znam, 5 jutara ili 5 lanaca zemlje? Koliko je to muke, koliko napora, koliko vam treba troškova da podignete usev, bilo koji, evo sad ako, ne znam, posejete ječam ili žito, koliko će vam trebati još vremena da čekate da to negde tamo u julu do godine skinete i onda vam država tako s jednom lapidarnom lakoćom ukrade sve to što ste vi imali nameru da zaradite i dovede vas u situaciju da vi, dakle, budete ne u dobitku, što bi bilo logično, nego u potpunom gubitku, a naročito ako uzmete u obzir činjenicu da država ni po čemu ne stimuliše poljoprivredu, da nema nikakvih pomoćnih mehanizama, ni finansijskih, ni berzanskih, niti bilo kakvih, da se to reši, a onda dođete tamo kod tih ljudi. Ja sam danas prosto osjećao moralnu obavezu
da tamo se zaustavim pored njih. Još uvijek sam narodni poslanik, bez obzira što je Skupština raspuštena, jer status narodnog poslanika gubite onog trenutka kad se nova Skupština da bome formira. Podsjetit ću vas da je svoju drugu predsjedničku zakletvu Vučić položio pred starim sazivom Skupštine, jel? Ne daj Bože nekog rata, neke elementarne nepogode ili bilo čega, taj saziv je i dalje kompetentan da donese određene validne važne odluke, te sam ja, dakle, kao narodni poslanik imao mogućnost i pravo da prođem pored policijske patrole koja je preusmeravala saobraćaj na sporedni put i da razgovaram sa ljudima i potpuno razumevajući i njihovu muku i njihovo ogorčenje, opet bio zbunjen činjenicom da mi je čovjek prvu stvar koju je rekao, ovo nije politički protest. Pa šta je, rođače, iz Araca ili ne znam odakle, iz kog sela u okolini ovde, ako nije politički? Numizmatički, kozmetički. Pa ko je kriv što si ti danas sa tom drljačom i s tim traktorom izašao na put Zrenjanin Novi Sad, da dakle blokadom puta pokušaš da dođeš do nekih, do neke elementarne pravde, a ne do novca. Ovde se radi, dakle, o pravdi, o osjećanju pravičnosti, pre svega novac treba da se pojavi kao posljedica. Vidite do koje mere je onda stvar dovedena do paroksizma, kad vi u jednoj takvoj situaciji ili imate osjećanje straha da će neko, Bože moj, da kaže, aha, evo ga, on je protiv Vučića, on je protiv sistema, on je, ne znam, ovo preveo u politički protest, ili, ne znam, postoji ideja da je politika i dalje nešto što je otprilike ravno boravku i životu u javnoj kući. I jedno i drugo je za mene jednako katastrofično i jednako poražavajuće. Na koncu, pa ko je odgovoran? Ja mislim da je odgovoran premijer, da je odgovorna vlada, da je odgovoran ministar poljoprivrede, jer je to u njihovom domenu. Razumete? A da nisu odgovorni ljudi koji se bave nekim drugim stvarima ili koji sada iz opozicionih, da ne kažem iz opozicionih pozicija, dakle iz opozicionih rakursa, pokušavaju da dođu do vlasti. I onda vidite da postoji ta vrsta malog bipolarnog poremećaja, ta mala fabrička greška u ljudima, a onda se opet sve vrati u stvarni poredak kad vidite šta se dogodilo u Bavaništu, da je to otprilike bilo na ivici bunta, da je to bilo na ivici, usudio bi se, kažem, ustanka čak, jer se odjednom sad kao neki osvetnici pojavljuju bahati naprednjaci koje predvodi lokalni lekar, o tempora, o mores, što bi rekli Latini, koji će sada, aha, za osvetu ovome koji je blokirao put, blokirati njegovu kuću i ne dozvoliti majici, ne znam, Šarovu, koji čuva tu kuću, ženi i deci, da izađu iz avlije. Ne praveći distinkciju između toga da neko ko ima tu vrstu nezadovoljstva, ima i pravo da u kontekstu građanske neposlušnosti blokira saobraćajnicu, dočim je blokada nečije privatne svojine i nečije kuće čist fašizam. E, onda se dogodi to da ljudima pukne trpilo, pa onda ne dođu kuka i motika, jer smo ostali bez kuka i motika, ali metaforički, gle čuda, uzmu se kuke i motike u ruke, samo što su to ovog trenutka traktori, drljače, tanjirače, pa se ti razbojnici onda okruže, pa dođemo do pozicije da shvatimo da je selo jače od svatova i onda idu ona blagoglagoljiva i pomalo patetična izvinjavanja, izvini, nećemo nikad više. Nije to put. Put za normalnu državu i za normalne ljude je da se stvari završavaju razgovorom, pregovorom, izborima, da se stvari, dakle, dovode do takve vrste političkog činjenja kad se dalje ne može. Ili pogledate, recimo, ove nesrećne poštare koji bukvalno gladuju.
Znate li vi šta znači živeti u Beogradu sa 50.000 dinara? To znači biti gladan. Verujte mi na reč. Dakle, 50.000 u Zrenjaninu, koji ja smatram jednim vrlo ozbiljnim gradom, u koji rado dolazim i vrlo često dolazim, dakle, 50.000 dinara je bar za 20% veće nego u Beogradu. Bar za 20. A da vam ne pričam o nekim drugim geografskim širinama ove naše lepe zemlje. I šta se dešava? Dakle, oni već koliko dugo štrajkuju, bez ikakvog efekta, bez namere da im se pomogne, da se shvati taj problem gladi, ne obesti, nego gladi, dok u isto vreme direktor te iste institucije isplaćuje 1,5 milijuna evra narodnoj poslanici koja ima neku svoju firmu za rebranding logoa Pošta Srbije. Bolji rebranding bi uradila moja unuka, i to mlađa unuka, siguran sam. A pritom je to plaćeno 1,5 milijuna evra. Ja ne znam šta je tu još uračunato, možda još neke usluge, gospođe poslanice, ali se u to ne bih mešao. I onda na kraju, kad pogledate, gde je, dakle, ta ogromna pukotina i gde je taj ogromni problem, i jedni i drugi, dakle, i poštari i ratari, odnosno poljoprivrednici, jel? Jer ratarstvo je ipak jedna uža grana, poljoprivreda u sebi kao termin obuhvata i ratare, i stočare, i voćare, i tako dalje, i tako dalje, jel? Mlekare, i etc., etc. Dakle, apsolutno su nezainteresovani da deluju sinergijski. I apsolutno sa jednim sistemom pomalo već definicijske uskogrudosti nastupaju, zahtevajući samo boljitak za sebe. I sutra bi se eventualno, ako bi se, ne znam, učinio ustupak ratarima, ti traktori pokupili i otišli u svoje garaže, u svoje dvorišta, u svoje avlije, a poštari bi se ostavili na cedilu, umjesto da se te stvari sindikalne provenijencije sinergizuju, da se zajednički nastupa, jer mislim, glad i poniženje je jednako i kad nosite poštarsku uniformu i kad danas idete na Oranje. Tri detalja. Prvi detalj je upravo taj prosečni, povređeni i uvređeni poljoprivrednik, koji kaže ovo nije politički skup. Donekle mogu da razumem, jer oni to shvataju kao jedna vrsta socijalnog bunta. Oni su jedna društvena grupa koja je nezadovoljna svojim statusom i nezadovoljna svojim delom kolača, i oni žele samo da se ispoštuju finansijski i ne dobacuju ni do toga ko ih je doveo u takvu poziciju, ni čija je to odgovornost, nego jednostavno žele svoje pare. Ako dobiju pare, njihovi traktori će biti na njivama ili u garažama, njih ništa drugo više ne interesuje. To je prvi detalj. Drugi detalj su naprednjaci koji su otišli da blokiraju ovog čoveka. Oni se nude svom gazdi, vidi šta smo mi uradili, nagradi nas ili poslaničkim mandatom ili ambasadorskim mestom. Da paradoks bude veći, to je za film načelne hitne pomoći, je blokirao ženu čije su deca bolesna. Nije ušao da pogleda tu decu ni tu ženu, nego je mu je bitnija partijska knjižica od ženine zdravstvene knjižice. I treće jeste opozicija koja ne može da manifestno podrži taj skup, odnosno ne može čak ni od tog čoveka čija je žena bila blokirana da da zajedničku izjavu sa narodnim poslanicama, jer vi ste poslanik i tog čoveka, da paradoks bude veći, vi ste poslanik i tih ljudi koji blokiraju, jer vi ste narodni poslanik, ne poslanik stranke. I u čitavom tom zamešateljstvu, dakle, ko profitira, ko gubi. Pa ko profitira u zadnjih 12 godina? Profitira vlast. Sad ima jedna vrlo bitna stvar. Dakle, ova vaša observacija je vrlo dobra, ali ako vas i vašu pomoć neko ignoriše i ne želi je, vi nemate pravo da se namećete. Tako je. A ja držim da su ti protesti par excellence politički. I moraju biti politički. Oni imaju i socijalnu paradigmu, naravno. Ali su pre svega politički, zato što ti ljudi
zahvaljujući političkom činjenju ili nečinjenju određene grupe ljudi koje na vlasti, upravo nemaju taj novac o kome ste vi malo čas govorili. Ali u njihovim zahtjevima onda mora da bude smena ministarke poljoprivrede. Između ostalog. A oni to nigde pa javno da, nisu pa rekli. Pa šta sad ja da im radim? Šta ja sad treba da odem tamo i još da budem uz sve moje simpatije koje, dakle, prema njima gajim i prema njima osjećam, na kraju krajeva ne mogu da negiram činjenicu da sam ja seljačko unuče. Razumete? I da sam čovjek koji i razume i njivu i razume i svaki poljski rad i sad živim na kraju krajeva na selu, jel? Okružen svojim imanjem, svojim vinogradom, svojim voćnjakom. Ako ih neko razume, ja ih razumem. Ali opet, ako ja sad odem tamo i kažem rođaci, prijatelji, Banaćani, Lale, pa to što vi radite je sasvim opravdano, ali to ima pored socijalnog, primarno političku paradigmu, zato što ono što vi tražite može, i vam je uskratila politika i samo politika može i da vam vrati. Ja se bojim da neću naići na zdušno odobravanje svih prisutnih. Nekih svakako, a nekih ne, jel? Jer se ovde naviklo da se iz jedne torbe koju na ramenu nosi jedan čovjek, jednom rukom deli, to se nekad zvalo u Sremu milošta, jednom rukom dele darovi i, dakle, ako se ta ruka i ta glava slučajno naljuti i rasrdi, neće ruka ući u tu torbu i neće pružiti. A morate znati da je, dakle, računa se na to, da i to kaže evanđelista Luka, da je veća radost davanja od radosti primanja. Tako da, postoji, dakle, i taj model u svemu tome. S druge strane, znate, sve dok postoji bilo kakav strah od bilo koje vlasti, pa nema nam spasa. Pa ljudi ne mogu da shvate da je vlast narodni servis. Ljudi ne mogu da shvate da je vlast promenljiva kategorija, a narod ili građani jedne zemlje konstanta. I da danas mogu da budu na vlasti laburisti, sutra biciklisti, preko sutra filatelisti, nakon toga, ne znam, demokrate ili naprednjaci. I da nema ni jedna vlast pravo da kanališe i kontroliše sve mehanizme moći koji podrazumevaju čak i ovo malo pređašnje udvorištvo o kome ste govorili. Pa ovde je, dakle, udvorištvo podignuto na jedan reprezentativni, neverovatni nivo u kome, dakle, se takmičimo čija će udvorička poezija biti kvalitetnija, čije udvoričke rečenice ljigavije i slinavije, čiji postupci će se više dopasti vlasniku svega i svačega u Srbiji. Mislite da on to ne zna? I te kako zna. Jer da on ne pokazuje da je zadovoljan sa određenim postupkom, određenom rečenicom izgovorenom u parlamentu, određenim tweetom napisanim na Twitteru ili, ne znam, objavljeno na nekoj društvenoj mreži, ne bi bilo toga o čemu ste malo pre govorili. Vi ste malo čas rekli da bore se da, ne znam, budu ili direktori bolnice u Smederevu ili ambasadori ili, ne znam, poslanici ili ne znam šta. Prosto jedan prevrnuti sistem vrednosti u kome smo mi otišli do vraga i dotakli to neko, pre svega, moralno dno u kome smo sve ono čega se normalan čovjek stidi mi podigli do nivoa kulta i do nivoa dopadanja. I zato imate, recimo, taj neverovatni fenomen da se usred srpskog parlamenta čuje rečenica hoćemo da nam Vučić bude doživotni predsjednik, i da pritom ni jednog trenutka od strane tog čoveka nemate bar jednu ironijsku opasku da kaže neka hvala, ja ću se držati ustava, nego jedno gospodsko ćutanje u kome vi vidite da njemu takva ideja vrlo i tekako prija. I da vam ne pričam šta ste sve mogli čuti od tih njegovih
ajde da se ne koristim slengom, neću reći uvlakača, nego udvorica, i da vam ne pričam da bi jedan čovjek sa izgrađenim intelektualnim asortimanom morao toga da se uspešno brani. Je li tako? A jeste primetili potrebu za odbranom od takvog udvorištva? Ne, naprotiv. Naprotiv, primetili ste da osobi o kojoj govorimo to i tekako prija, i meni se čini da on to čak i stimuliš. Pa, retke su vladari koji su imuni na laskanje. Dakle, retke su vladari koji se ne okružuju upravo takvim ljudima. Ali... Znate kako, upravo ste, ali je, valjda, mi sad, vi i ja, je li tako, delimo jedno modernije i jedno kvalitetnije vreme u kome bismo mogli i morali da se od laskanja branimo. Ja ću vam ispričati jednu, zaista, ona je anegdotalna činjenica, ali je artefakat. Dakle, na dvoru sultanovom ste imali, u Turskoj govorimo o turskim sultanima, naravno ne o omanskom sultanu ili nekom drugom, dakle, imali ste dva činovnika. Jedan se zvao Evet Efendija, a drugi se zvao Jok Efendija. Evet na turskom znači da. Dakle, Evet Efendija je pratio sultana i stalno povlađivao i stalno odobravao i stalno hvalio njegove zamisli, ideje i postupke. Jok Efendija je bio taj koji je trebao da unese crv sumnje kao kontraditore u neku spoljnopolitičku, unutrašnju odluku, ideju o nekom ratu sa, ne znam, ili osvajanju novom. Jok Efendija se zadržavao do godinu, dve dana. Evet Efendije su imale staž i po 20-30 godina. Ali vaša je obaveza da vi, dakle, izgradite mehanizam samoodbrane, ako ste misleći čovjek, upravo, dakle, braneći se od laskavaca, braneći se od onih koji će vam ponuditi slepilo kao jednu posebnu vrstu dalekovidosti i koji će vam samozaljubljenost ponuditi kao jednu posebnu vrstu objektivnosti. A posebno ako ste, što je dakle pozicija na kojoj ste viša, što je značajnija, ta moralna i intelektualna obaveza je time izraženija. Istorija nas uči da je seljak uvek, da su seljaku uvek bili na grbači birokrati, političari, pa i sami vladari. Dakle, seljak smatra tu državu ne svojom, ne servisom. Seljače, goljo, ti si prah na podu, tegli i vuci i u jarmu skapaj. To je. Dakle, sad što smo se mi oslobodili Turaka i Nemaca, dobili smo samo iz seljakove vizure samo okupatora sa domaćim imenom. Koji govori naš jezik. Tako je, da. I treba ga samo zapravo, seljak ono što želi jeste da ga država pusti na miru. Dakle, e sada ovo govori o tome da ni seljak više nema mira čim je zajahao svoje traktore i počeo da ore drumove. Seljak je temelj, ugaoni kamen svakog društva. I dakle, seljak je hranilac. On je onaj koji će veknu hleba, dakle, metaforički govoreći, staviti na vaš sto i staviti pred vašu decu. I on mora da bude s te strane apsolutno uvažavan i da bude pomognut od strane države na način na koji to ozbiljne države već rade. Ne treba nikakvu toplu vodu izmišljati. Pogledajte način na koji se subvencioniše poljoprivreda u Evropi, pogledajte način kako to, recimo, holandski ili kako to francuski poljoprivrednici sarađuju, insistiram na tom izrazu, sa državom, da vidite na koji način, dakle, te ozbiljne države brinu o svojoj poljoprivredi, jer na kraju krajeva Srbija ima samo jednu jedinu komparativnu prednost, to je poljoprivreda. Dakle, jednu jedinu, ništa drugo. Gde su vam mubadale? Gde su vam čipovi? Gde su vam leteći automobili? Gde su vam Mercedesi? Sve je nestalo netragom. I ove fabrike koje dolaze ovde da pokupe subvencije, ostanu onoliko vremena koliko su ugovorom obavezane, pokupe se i odu u Moldaviju ili, ne znam, odu u Afriku, jer tamo radnika plaćaju 200 evra manje nego ovde, i na kraju krajeva ostane vam samo ta
oranica koja treba da bude, jel da, hraniteljka i narednim generacijama, ali neće biti, i sad dolazimo do toga, dakle, gde i šta je obaveza države. Znate li da će Srbija, ukoliko ne preduzme neke vrlo drastične korake, a to je recimo jedan od ekonomskih koncepata Narodne stranke koje ja pripadam, a naročito Vojvodina, za 30 godina, pazite, još za vašeg života, ja taj fijasko, hvala Bogu, neću dočekati, ali vi hoćete, postati polupustinski predel. Znate li kakva se klimatska pošast sprema Evropi? Znate li da je ovaj bivši ministar poljoprivrede, koji se sad ovako uspešno bavi loptanjem, pa su naši klubovi svi izgubili sve utakmice u Evropi, ne znam, sa recimo gol razlikom 27:0, razumete? Elem, taj genije je uspeo da 3% navodnjavane teritorije u Vojvodini spusti na 2,5. Jer čak ni ta 3% nije održavao kako treba. A znate li da Vojvodina taj svoj, tu svoju tužnu budućnost može da izbjegne samo navodnjavanjem? A znate li da Vojvodina ima Savu, ima Dunav, ima Bosut, ima Tamiš, ima Tisu, ima Begej, ima Jegričku, ima 30 jezera, što prirodnih, što veštačkih, od Ludoškog i Palićkog pa do Obedske bare. Znate li da Vojvodina ima tehničku vodu na 8, u velikom delu Vojvodine, samo na 8 metara dubine, toliko je potrebno izbušiti da sva Vojvodina, dakle, bude pokrivena zalivnim sistemima. Znate li da Srbiji treba, da bi se spasla od te pošasti i od leta koje dolaze sa temperaturama od 70 stepeni na suncu, treba da posadi 70 miliona stabala? Znate li koliko su ovi neljudi posekli? 40 miliona. E, to vam je Srbija i Vojvodina ovog trenutka. I to je posao za državu, zar ne? I to je posao za politiku, zar ne? I to što ovi seljaci sada se bune i što misle da im je kilogram pšenice, a jeste, jako malo plaćen, i što prosipaju svoje mleko zato što im se ne isplati da bilo šta prave sa njim, dakle, to je tek jedna potpuno pogrešna procena nečega što tek treba da dođe. Znate, njihovi potomci, ukoliko se stvar politički ne uzbilji, a verujem da imaju i sinove ili, ne znam, bar zetove koji imaju nameru da ostanu na toj prelepoj, preplodnoj zemlji koja zaista rađa kao ciganka još uvek, jel da? Neće imati šta da oru. Znate li da se pod hitno mora revitalizovati kanal Dunav-Tisa-Dunav? Znate li da se mora podhitno revitalizovati Veliki Bački kanal? Znate li da su budaletine posekle sve one šumarke koje smo imali na ivici velikih oranica, koji su služili zato ne samo da budu biocenoze, da se tu, dakle, gnezde sove koje će jesti poljske miševe i, ne znam, ptice i insekti i jarebice i lisice i tako dalje, nego su služili da spreče odvetravanje, odnošenje humusa pod jakim košavskim udarima. Vetrobrani, između ostalog. Jer vidite do koje mere je stvar ozbiljnija nego što se to čini ovog trenutka. Dakle, ovog trenutka se našim paorima čini da je najvažnija cena krompira na pijaci. Nije. Dragi moji prijatelji, ima nešto što se iza brda valja, a to naravno nipošto ne znači da već koliko sutra litra mleka mora da košta onoliko koliko je isplativo za tog seljaka da ima 40 krava muzara u štali ili da nema. I da se, dakle, zato moraju naći sredstva, moraju se naći sredstva. I da ih ima, ima ih. Samo nemojte krasti. Nemojte rebranding poštanskog loga platiti 1,5 milijuna evra i evo, recimo, to je već značajan iznos sredstava. Nemojte praviti autoputeve koji su skuplji nego putevi koje Kina gradi na relaciji, recimo, Peking-Tibet. Vi znate da je, recimo, autoput, ne znam, koji se pravi
po Vojvođanskoj ravnici gde ni jednog tunela nema, ni jednog vijadukta, ni jednog mosta, niti bilo čega skuplji nego autoput u Nepalu. Eto, to je dakle ta rezerva iz koje se može stimulisati poljoprivredna proizvodnja i to kakva poljoprivredna proizvodnja, ne ova rudimentarna, ne osnovna, nego prerađivačka. I onda nećete imati situaciju da recimo u kraju gde ja živim dođe ruski šleper i natovare se jabuke po neki 10 centi po kilogramu i voze se u Rusiju, nego ćete ako dobro baratate vremenom i prostorom i ako dobro predviđate i ako dobro, dakle, projektujete budućnost, na kraju tog voćnjaka napraviti bar jednu pecaru za rakiju, pa zaposliti 6 ljudi, porodičnu jednu destileriju. Ili ćete na kraju drugog nekog voćnjaka napraviti jednako takvu porodičnu, recimo, fabričicu koja zapošljava na 200 hektara je dovoljna jedna fabričica sa 10 zaposlenih da se proizvode vrhunski organski sokovi ili da se recimo proizvode čips od jabuke koji je vrlo tražen u svetu jer za Boga za razliku od ovog čipsa koji je krompirski, a nije krompirski nego i ne pravi holesterol i tako dalje. Dakle, stvari su rešive, stvari su tu na dohvat ruke. I Srbija mora da se okrene poljoprivredi, proizvodnji hrane, ni pošto litijumu i ni pošto koje kakvim ne znam, budalaštinama druge vrste, ali da bi se to sve dogodilo, mora se stvari promeniti, a onda dolazimo do nečega što nije politika. Ajmo o tim predlozima i o tom menjanju u drugom delu emisije odmah posle reklama. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklame. Emisija Bez ustručavanja na KTV televiziji. Moj večerašnji gost Siniša Kovačević, potpredsednik Narodne stranke. Šta želite da se desi 17. decembra? Primarno želim da se, dakle, dogodi to da se zahvalimo, da pošaljemo negde, ajde neću da budem patetičan, ali hoću da budem iskren prema vama. Ovo je, verujem, naš peti, šesti razgovor i vi tu iskrenost zaslužujete. Dakle, želim da ove pošaljemo na istorijsko đubrište. Želim da lopove pošaljemo u zatvor. Želim da one koji ne zaslužuju zatvor, ali zaslužuju lustraciju, eliminišemo iz politike. Želim da se te noći Vučić pojavi, bez obzira što to niti je njegov posao, niti on to treba da radi, da se pojavi u izbornom štabu Napredne stranke i da kaže da su izgubili izbore. Želim da se napravi, formira jedna tehnička vlada opoziciona koja će oročiti svoje trajanje na godinu i po dana. U tih godinu i po dana srediti biračke spiskove, promeniti legislativu, ponovit ću, pohapsi lopove, ponovit ću, reši status medija u Srbiji, potpuno promeni medijsku sliku i onda posle dugo, dakle, vremena da doživimo i vi i ja, da imamo prve zaista poštene izbore u Srbiji, zaista demokratske izbore, jer ćemo imati prvi put situaciju u kojoj se neće krasti, u kojoj će mediji biti dostupni i meni i vama kao ljudima sa dva politička pola u ovoj zemlji i dakle ono što bih jako voleo recimo da se i izborni zakoni promene, da se uvede obaveza glasanja, da to bude ne samo pravo nego i obaveza kao što, i da se tako politička volja dakle dovede do apsoluta. Ti zakoni postoje i vrlo su funkcionalni, što bi rekli Hrvati, učinkoviti. To možete vidjeti na primjeru Australije, na primjeru Belgije, na primjeru Grčke. Tamo je dakle, glasanje obavezno. Tako ćemo, uz još neke stvari, ja lično mislim da recimo je za zemlju od 5-6 miliona stanovnika, govorimo o ljudima koji, dakle,
će noćas spavati u Srbiji. Ne onima koji su u biračkim spiskovima, a nalaze se od ne znam, Wellingtona preko Toronta do Beča ili, ne znam, do Pešte, nego, dakle, mislim da je 250 poslanika mnogo. Mislim da, dakle, ta već velika, ogromna dijaspora mora da ima svoje predstavnike u srpskom parlamentu i sve su stvari koje, dakle, u tih godinu dana ta tehnička vlada treba da odradi, pa onda da vidimo prema kom to političkom modelu Srbija treba da se usmeri. Da li je to u svakom slučaju, jel da, Evropska unija, bez obzira na cenu, ili je to jedna vrsta potpune samostalnosti koja će podrazumevati i svoj novčanik i svoj pasoš u svom džepu, pa možeš tamo gde ti hoćeš. Naravno da se tu podrazumeva i otadžbinska celovitost koja nipošto ne sme da se okrene nekom francusko-nemačkom ili bilo čijem planu. Taj izraz francusko-nemački koristimo ovog trenutka jer su rodonačelnici takvog plana dve najsnažnije evropske zemlje. Ja bih prema takvoj vrsti predloga gajio jednaku vrstu prezira i da je to rusko-kineski plan ili da je, ne znam, englesko-italijanski. Dakle, celovitost jedne države je sveto pismo, ona je ustavom zagarantovana i mora se na tome insistirati po svaku cenu, a ta cena je od strane ove vlasti nametnuta kao neka velika, usudio bih se čovjek da kažem, pomalo i krvava cena. To prosto nije tačno, to prosto nije istina. Naravno da ta nova vlada ne bi smela da uvodi sankcije bilo kome. Ovog trenutka su to sankcije koje su, recimo, vezane za Rusiju. Ako, ponovit ću, bilo kome, mislite li da treba sankcionisati Palestince u Gazi, uskratiti im lekove i vodu? Mislite li da će se, ukoliko se uvedu sankcije Rusiji, i jednog trenutka Putin počešati iza uha zbog toga? Pa da vas podsjetim, vi već više niste toliko mlad čovek. Šta se dešavalo kad su nama bile uvedene sankcije? Milošević je i dalje pio čivaz i pušio kohibu. Odgovorit ću samo. Da vas podsjetim, da vas podsjetim da se, dakle, niko iz tog establishmenta, niko iz tog vrha koji je bio blizu Miloševiću i samoj vlasti nije nimalo žacnuo zbog toga što su uvedene sankcije, da se narod tukao oko vehni sa hlebom na Trgu Republike u Beogradu, a da su ovi uvozili naftu i cigarete i svakim danom bivali sve bogatiji i bogatiji. Jednako tako će biti sa sankcijama u svakoj zemlji. A pritom se sankcije samo iskoriste da se, dakle, odijum koji zaslužuje svaka vlast koja, dakle, ne valja, oslobodi tog odijuma i prebaci ga na one koji su uveli sankcije. Dakle, zato su sankcije kontraproduktivne za koga god da se vezuju, je li tako? I naravno, očekujemo te vlade da se to pogubno prljavo rudarenje, ne samo litijumsko, nego i svako drugo prljavo koje je neporecivo, neispravivo u narednih 1000 godina. Imate tu i nikla i nekih drugih metala i minerala čije vađenje podrazumeva zagađenje jednog prostora zauvek, jel da, da se od toga odustane. To su neke, složit ćete se sa mnom, verujem, ne tako preambiciozne i ne tako prevelike molbe, usudio bih se da kažem, ili zahtevi koje bih ja, da se ja o nečemu pitam, postavio pred tu novu vladu. Ali onda, nakon tih godinu i po dana, ukoliko se na tim demokratskim izborima dođe do toga da neko želi da, ne znam, ipak rudari litijum, onda morate tu gorku pilulu progutati, jer je to, dakle, odluka većine, odluka nečega što, do čega se došlo, jel da, demokratski, i onda pomoći onim ljudima koji opet hoće da brane svoju zemlju, svoju dedovinu traktorima i drljačama i tanjiračama, opet u borbu. Demokratija je borba, sloboda je borba. I demokratija i sloboda se ne dobijaju
na srebrnom manceru, nego se bogami osvajaju, a bogami moraju da se brane. Oslobodit ćemo posebno, volim sa vama da govorim o tim nekim temama. E sad, kažete, prvo što ste spomenuli jeste da ovaj režim ode na političko đubrište, je li tako? I kažete da će se pojaviti vođa ovog režima u izbornom štabu i da će priznati poraz. Ja bih voleo, to sam rekao. Očekujete ili ne? Pa da vam kažem jednu stvar, a da budem potpuno iskren. Još dok je bio radikal, to je bio njegov posao, sećate se. Da. Uvek su radikali prvi, već negde oko pola deset uveče, izlazili sa izbornim rezultatima i sa čestitkama pobednicima. Mislim da je Vučić čak u jednom trenutku kada je priznavao poraz od Nenada Bogdanovića pokojnog, a radilo se tek u par hiljada glasova, možda čak i manje, dokle uradio to priznanje. Sećate se toga, pretpostavljam, jel? A ja sad ovog puta mislim da će to izostati. Zato što se previše ruku uguralo u tu kacu sa medom i previše su te ruke duboko, jer tog meda je vremenom bivalo sve manje i manje, pa je onda moralo da se, dakle, da se ruke guraju do lakata. Boga mi previše i krvi. Boga mi previše je i nepodopština razne vrste, previše je Belivuka, previše je suza, previše crnina, previše je smrti, previše je veze između kriminala i države, previše je toga što je već, dakle, prešlo osje za meru. A osje za meru definiše i prostor i vreme i čoveka. Osje za meru vas čini dobrim čovjekom, dobrim kuvarom, dobrim lekarom ili dobrim piscem. Ničega ni previše, a ničega ni premanje. A oni su taj osjećaj za meru izgubili. Tako da bojim se da će tu svoju poziciju koja im je, dakle, omogućila toliko toga, ali toliko toga, zaista uključujući, jel da, činjenicu da se ova zemlja može pljačkati, da smo do te mere bogati da nikad ne možete da nas opljačkate, da mi više ništa ne možemo da ponudimo, jel da? U tom smislu sam ubeđen da, bez obzira na ova ranija iskustva o kojima sam malo čas pričao, bojim se da izborni rezultati, ukoliko oni naravno budu išli u korist opozicije, neće tako lako biti priznati, naročito ako uzmete u obzir činjenicu da postoji taj stabilokratski model u kome Vučić i ova vlast i dalje odgovara tim nekim centrima moći sa strane koji će, jel tako, insistirati. Đukanović je jedno vreme bio puzla u tom mozaiku, pa su mu rekli doviđenja. Pa i Milošević je bio faktor mira i bezbednosti. Ali, samo da izazovem ovu vašu paralelu. Da, Aleksandar Vučić je priznavao poraz, ali dok je bio opozicija. I dok je projektovan bio da bude opozicija, kad god su vladari ovog tipa trebali da priznaju poraza bili na vlasti, to nije išlo lako. Ni sa Miloševićem, mislim da neće ići ni sa Vučićem. Tako je. Jer jednostavno, okruženje u kojem rastete, život koji vodite, porodica u kojoj ste potekli, definiše onako i kako ćete se ponašati, a Boga mi je kako ćete otići. Dakle, ako vi pijete previše, ako neumereno jedete, pa ne možete očekivati da ćete živjeti 90 godina. Ako ste u opoziciji 20 godina i navijate za Partizan, ja ne verujem da ću dočekati onih 35 godina koje ste projektovali. Hvala na ovo. Ako ste opozicija 40 godina i navijate za Partizan, onda je još gore. Onda je još gore. Tako da, Aleksandar Vučić koji je odrastao u Šešeljevom okruženju... Pa i dalje odrastao. Pa nijednog trenutka se on nije... Ne, sada Šešelj odrastao u njegovu. Ne. Malo su zamenili uloge. Ma čini vam se, pa i dalje je Vojislav Šešelj lider mišljenja, lider postupaka. I dalje se ide po savjet kod Šešelja. To mi možete verovati na reči. Dobro. To mogu da vam dokazujem. Ne bih ja ništa dodao ovome što ste vi sad primetili, dakle, kao sagovornik. Jel' tako? Pa ja sam upravo o tome i govorio. Previše su ruke ušle u taj pekmez
u tu kacu sa medom, da bismo tek tako sad rekli, evo sad vama ova kaca s medom, pa vi gurajte ruke unutra. Mnogo je tu crni škoda, mnogo je tu onih rotacionih plavo-crvenih svetala koje dopadaju, jer su metafora, dakle, potpune pozicije moći. Mnogo je tu stanova, mnogo je tu ljubavnica, mnogo je tu državnih poslova, tendera, mnogo je tu koruptivnih radnji, mnogo je tu, dakle, pekmeza na rukama i ko bi se toga oslobodio. Pritom, morate, dakle, ne smete izgubiti iz vida, odnosno morate imati u vidu jednu stvar, u velikoj meri to su ljudi koji, dakle, svakodnevno iskazuju svoju moralnu i intelektualnu nesolidnost. Pa vidite vi da kandidat za gradonačelnika Beograda koji ima doktorsku titulu ne zna šta znači penetrirati. Jer vidite vi da ti lapsusi nisu slučajni. Zar vi ne vidite da su to ljudi koji su pokupovali diplome? Zar vi ne vidite da su to ljudi kojima je, dakle, zvanje važnije od znanja? Zar vi ne vidite da su to ljudi koji bi sutra ladno stali pred Beogradsku filharmoniju da diriguju, jer, Bože moj, u čemu je tu problem? Staneš i mašeš. To su ljudi koji bi verovatno nekom detetu operisali aneurizmu jer im na zidu visi diploma medicinskog fakulteta. To je dva bez duše, jedan bez glave. Mnogo je njih bez duše. I mnogo je njih osetilo boljitke i sve te lukrativne prednosti koje jedna takva korumpirana vlast nosi. I svi su oni ušli kao golotrbani u politiku, a Boga mi iz nje izlaze sad kao dobro situirani ljudi, a poneki Boga mi čak i kao milioneri. To shvatam, ali crveni lopovi su se izvukli i postali ugledni građani i ugledni biznismeni. Naprimjer, jedan Kertes, naprimjer, jedan jedan Dragan Tomić, jedan Branislav Ivković i tako dalje. Svi su preživeli 5. oktobar i našli svoje mesto pod suncem. Žuti lopovi su takođe preživeli 2012. i našli svoje mesto pred suncem. Ovi updateovani i ne samo lopovi, pod suncem, da će... nego u SNS-u i DSS-ovski lopovi i svi. Ali vidite, to zavisi od toga. Tako da ti lopovi često puštaju svoje gazde jer su pre toga našli... Ma da, ali to zavisi u čijoj ruci je pogača i nož. Znate, ja sam imao jako mnogo problema jer sam ja autor tog termina revanšizam. Sam morao da objašnjavam 1000 puta, mislim se čak i kod vas jednom u emisiji to objašnjavao, rizikovaću još jednom. Dakle, termini menjaju značenje vremenom. I sad vi imate ovde, evo, tu smo u Zrenjaninu, i, dakle, u Vrsu je živao jedan od najvećih srpskih pisaca, rodonačelnik srpske drame i komedije, Sterija, koji piše pismo svom prijatelju u kome kaže, moje da karam rod. Karati je u to vreme značilo grditi. Sad to znači nešto drugo, pa su onda čak i Sterini biografi to promenili, moje da korim rod. Da ne pričam o nekim drugim stvarima, mislim, koje su, dakle, terminološki potpuno promenile značenje. Revanšizam, dakle, nije revandikacija. Na kraju krajeva, kad vam neko pošalje piće u kafani, šta uradite? Revanširate se. Kad idete na revanš meč protiv nekog protivničkog tima, dakle, on ne podrazumeva po sebi negativan predznak u kome sad treba da leti lipti krvi, ne znam, da se osveta podigne do nivoa kulta, ali ne smete se praviti mrtvi upravo zbog ovoga o čemu ste pričali. I u onoj situaciji u kojoj bih ja, dakle, mogao da odlučujem, evo, reći ću to, ja ne bih posustao. Naravno da rizikujete da se ogrešite i da kad, ne znam, gori suvo, gori i sirovo, ponešto sirovo izgori, jel da? Ali znajući, kao višedecenijski profesor univerziteta, koliko je napora potrebno da se jedan ispit položi, koliko je napora potrebno da se dođe do neke diplome, koliko je to sati i sati sedenja
univerzitetskoj biblioteci, koliko je to treme i straha prilikom izlaska pred profesora, koliko je to i koliko neprospavanih noći, pa naravno da bi svi koji su kupili diplome dobili pod upetu, kolokvijalno rečeno. Upravo zbog te dece koja su do tih svojih čestitih i poštenih diploma i što je važnije, do tih svojih respektabilnih znanja došli teškim radom. Pa naravno da bi sve ono što je danas smešteno u one zidovima visokim ograđene palate i dvorce bilo oduzeto, ako nije stečeno na pošten način. Pa naravno da bi sve ono što je prodato u besenje strancima bilo nacionalizovano. Jer na to imate zakonsko pravo. A naravno da u svemu tome morate striktno voditi računa da vam, dakle, osnovna misao vodilja bude pravda i da niko nevin ne nastrada. Jer ako će nastradati, bolje je da, dakle, stotinu krivaca ostanu na slobodi nego da jedan nevin čovjek zaglavi robiju. Jel? Ali u mehanizmima kakve moderno društvo ima, u kome vi imate fantastično dobar model kolektivnog pamćenja, evo, vi mu pripadate sa vašim emisijama, svi ti snimci na raznim društvenim mrežama, sva ta arhivska građa koja se ne može progutati i pojesti, mogu da pruže dovoljno motiva i dovoljno razloga i dovoljno povoda da se ta vrsta dovođenja u jedan pravični poredak, ne zakonski, nego rekonstitucija pravde kao nekog višeg Božijeg cilja i nekog višeg, dakle, za one koji veruju, naravno, je li tako, Božijeg reperkutiva dovedu do nečega što je poznanije prava, što bi rekao veliki Njegoš. E, to je ono što mene sa 70 godina nemam još, ali uskoro ću drži u politici. Pa šta meni treba? Ajde, recite mi sad neskromno da pričam iz prvog lica. Pa mislim, šta ću ja u politici? Osim te potrebe da u onoj meri u kojoj se može doprineti nekom boljitku, razumete, ili ne znam, odustajanju od ulaska u avion i mahanja iz tog aviona Beogradu sa neke visine od 9000 km ili, ne znam, posmatranja Zrenjanina ili, ne znam, Beograda ili Srbije u retrovizoru, jer za Boga odlazite zauvek, mene to drži u politici. Ja sam se na davu intervjua, ja sam do nekog mog ličnog imena stigao drugim sredstvima. Meni ne treba ni silikonski tretirana sekretarica, ni crna Škoda sa zatanjenim staklima i sa tinu-ninu rotacijom. Ali ne mogu da gledam to da, razumete, dakle, znate na čemu lokalni seoski siladžija kontroliše selo i življava se nad svima? Na pasivizmu ostalih. Onog trenutka kad jedan ustane i kaže sad dosta, ustaće drugi da kaže sad dosta i onda će taj, dakle, siladžija proći kao ovi u Bavaništu. Jače selo od svatova. Pa jače selo od svatova. To ću zapamtiti, vrlo dobra fraza. Reklame, onda treći deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Treći deo emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Moj večerašnji gost Siniša Kovačević, potpredsjednik Narodne stranke. Pitao sam vas šta želite da se desi 17. decembra. Šta Narodna stranka radi do 17. decembra? Mi smo bili u jednoj vrlo angažovanoj fazi skupljanja potpisa. I mogu da vam kažem, naravno, kompletno smo odradili i sve one načelne tačke i fenomene na kojima treba da baziramo svoju kampanju. O nekima sam vam i pričao večeras, o nekima nismo stigli da pričamo, jel? Dakle, skupili smo te potpise, mogu vam reći da to je jedan vrlo, vrlo naporan posao. Sad ću vam i objasniti, prosto zbog vaših gledalaca, kako to izgleda i prosto
glasno izreći jednu sumnju da je uopšte moguće skupiti potpise za jednu noć ili za dva dana, jer to ide tako što vi morate skupiti određeni broj ljudi koji će doći u jednu prostoriju gde sedi notar koji treba da vam očita vašu ličnu kartu, pa da upiše određeni, ispuni neke formulare, pa onda vi to potpišete, pa idete kod overivača, pa se taj postupak ponavlja. Ne može više, recimo, od 8 do 10 na sat. Ako imate 10 notara koje ste uspeli, a vrlo teško ćete ih dobiti 10, dakle, vi možete dnevno da skupljate 800 do 1000 potpisa. To je nekih, recimo, 10 radnih dana, plus još jedan ili dva dana, jer morate dodati i onaj prekobrojni korpus, jer se uvek dogodi da neki potpisi nisu ispravni, da su neki ljudi, ne znam, pogrešili u matičnom broju ili su već negde dali svoj potpis i tako dalje, tako dalje. I sad se spremamo da krenemo u kampanju. Ići ćemo u tu kampanju vrlo ambiciozno, sa jednim vrlo jasnim ciljem da ono što mi nudimo kao, dakle, polazni osnov za redefiniciju i redemokratizaciju Srbije dobije što veći broj glasova, i ja sam ubeđen da to što mi imamo u programima neće proći loše. Naprotiv, ubeđen sam da će proći jako dobro. Prvenstveno je, ponovit ću to, dakle, insistiranje na jednoj redefiniciji ekonomskoj ove zemlje sa težištem na poljoprivredi i na proizvodnji hrane, na pripremi za ove užasne, kataklizmične meteorološke promene i klimatske koje nam slede. Naravno, uslov svih uslova, dakle, conditio sine qua non, je teritorijalna celovitost otadžbine, odnosno Srbije, odbijanje francusko-nemačkog plana, zabrana tog prljavog rudarenja, u prvom redu litijumskog. Vidite da su se kao vrane na umirućeg jelena obrušili ovi iz Rio Tinta sa svim mogućim lobistima, sa svim mogućim ambasadorima, sa svim mogućim i alama i vranama koje treba da, dakle, od jednog prostora, kakva je rađevina, jeste bili neka tamo? Ne. Ma raj na zemlji, otiđite da vidite. To vam je kraj Panonskog mora, ali sa onim blago zatalasanim padinama, jedno preplodno područje u kome sve uspeva, sve što možete da se bavite, i voćarstvom, i ratarstvom, i stočarstvom, prelepi pejzaži. Sad to treba da se pretvori u Mesačev pejzaž. Možete li vi da zamislite koja je to količina kiseline ako je dnevno potrebno, pazite, 1.100.000 tona? I koja je to količina jalovine? I gde ide ta kiselina? Pa naravno da će ući u Drinu, naravno da će ući u Savu. I gde ćemo sa svom tom užasnom količinom te zaovek zatrovane zemlje? I znate li koliko se hiljadama tona meri količina eksploziva koje treba da se ispaljuje u tom prostoru? I sad će neko da vam kaže, mislim, mi hoćemo litijum. Ma mi nećemo litijum. A znate gde prestaje demokratija? Onog trenutka kad ta litijumska bušotina treba da se napravi u vašem dvorištu. Onda vlasnik tog dvorišta ima 100 puta veću, dakle, specifičnu težinu nego neko ko glasa iz Beograda ili neko ko glasa iz Sombora. To je suština. I, dakle, i na kraju krajeva ne možete više sa tom jednom lapidarnom lakoćom ići u nova zaduživanja, ići u taj neki karakazan dugova, jer će vas pojesti zelenaši. Vi morate znati jednu stvar, da u kontekstu nečega što je trenutna finansijska misa u Srbiji, da se mi zadužujemo, ne znam, u dozvoljenim procentima, i da je to nekih 50% pokušat ću vašim gledalcima da objasnim o čemu se radi. Dakle, vi ako imate platu 100.000 dinara, jel da?
Vi možete po tim standardima koje propisuje Međunarodni monetarni fond da se zadužite recimo 50.000, 50%, čak i 60. Jer se računa da vam je onih 50.000 koje vam preostaju dovoljno da, ne znam, živite, da, jel da, otplaćujete tu ratu duga koja pristiže i da, jel da, vodite jedan solidan život, skroman, ali da pritom budete i solventni i da budete i dovoljno finansijski moćni da otplaćujete dug. Bar kamatu, ako ne, i glavnicu. Ali šta se dešava, recimo, ako vi ostanete bez posla? Što je lako moguće. Šta se dešava ako vam poslodavac sa 100.000 skine platu na 80.000? O tome niko ne vodi računa. A pritom se sa jednom ludačkom lakoćom, znate, zadužujemo iz dana u dan, sve smo više u tom glibu večitog dugovanja. Sad smo počeli da pozajmljujemo da bismo vratili dugove. To liči na onog ludog oca koji će, dakle, ono, pa će onda početi da prodaje deo po deo, jel da, imovine, očevine, dok na kraju krajeva ne ostanemo bez ičega. To je, dakle, nešto što isto tako predstavlja jednu vrlo, vrlo veliku opasnost. Zašto? Zašto je to paradigma sebičnosti? Jer te dugove, da biste sada vi jeli čvaraka i pozajmljujete taj novac da kupite pivo i čvarke, će otplaćivati neko ko će doći posle vas. Neko vaše unuče ili neki vaš sin. Nemate moralno pravo na to. Ali apsolutno nemate moralno pravo na to. Ali ono što je uslov zaista svih uslova, evo to već drugi put kažem, to je to da se vrati vera u državu, da se vrati vera u ljude, da se vrati vera u istinu i vera u pravdu. Jer vi sad živite jedan prostor koji je definisan odsustvom istine. Laž je zacarila. Više promenili su se sistemi vrednosti. Ono što je nekad bilo sramota, više nije. Više nije sramota ukrasti i oteti. Ne, naprotiv. To je osobina koja se ceni. Vi ukoliko živite jedan pristojan život jednog bogobojažljivog čoveka ili čoveka koji je bez obzira na Boga izgradio vlasti, možda kao ateista, izgradio vlastiti sistem vrednosti u kome, dakle, nije dobro i nije lepo krasti, vas smatraju budalom, vas smatraju nesposobnim. Vi imate na televiziji osobu koja, ne trepnuši, kaže: Ćale mi je kupio diplomu, ne znam tačno šta sam diplomirala. Vi imate predsjednika države koji na televiziji ne zna da odgovori na kom fakultetu i na kom odseku studira. Vi imate gradonačelnika prestonice koji ne može da pogodi 4 suvisle rečenice ako ima doktorsku titulu. I, dakle, povratak u taj jedan uobičajeni, lenji, pomalo tromi sistem vrednosti u kome će se opet doći do poštovanja određenih, dakle, ne zakonskih, nego primarno moralnih normi je nešto što prema čemu treba težiti. Šta će opredeliti prosječnog glasača? Šta deluje na njegove političke preference? Ajde da... Opredelit će ga... Da li više ono kada šta vidi na televizoru, kada upali televizor, ili ono šta vidi kada otvori frižider? Pa, kombinovano. Znate, kombinovano. Ali je, šta će opredeliti birača? Opredelit će ga ono što bude čuo. Oni koji budu osuđeni na to da njihove poruke ne dopru do birača, koji budu osuđeni na predizbornu gluvoću i izostanak medijski, oni neće moći da saopšte ono, to mogu biti kosmogonijske istine uzalud kad je to razgovor gluvih. Jel? To je ono što je suština. Sada, nemojte prenebregavati dakle, emocionalni korpus kad su izbori u pitanju. Vi možete podneti vlastitu glad, siguran sam u to. Do mere dok, recimo, to vas ne dovede do situacije biološkog opstanka. Jel da?
ali ćete mnogo ranije reagovati na glad vašeg deteta ili na činjenicu da majci ne možete da kupite lek. A mi smo došli do te pozicije. I sad nemojmo više da pominjamo taj famozni frižider. Jer mi nismo narod kome je guzica preča od obraza. Mi nismo narod kome je drobina važnija od srca i duše. Ali nije taj frižider nevažan. Dakle, pogled u prazan frižider je pogled u strah. Zato što iz tog praznog frižidera prva, ne znam, čaša jogurta koja bi u njemu bila, postojala, ne ide vama, nego ga pružate detetu. I ta se tuđa glad i tuđa nemoć. Pre bih se ja da sam vlastodržac plašio toga, nego ali neće raditi. Ali ja govorim o onoj crnoj mački iz Matrixa. Dakle, kad vi vidite da nešto nije u redu, dakle, ono što vam se govori na televiziji, da, pa, i kada otvorite frižider, vi onda shvatate, ne da će vas glad opredeliti, nego da nešto nije u redu tako sa ta dva aparata. Jeste, sistem, dakle, stvarnosni sistemi se ne poklapaju. To je opasnost za vlastodržavu. Pa naravno, a došli smo do toga. Došli smo do toga. To je činjenica. I sada dok pričamo o crvenim linijama, ajmo malo pričamo o tim crvenim lampicama. Pale li se kod običnog birača te crvene pa lampice? Zavisi. Koje odgovor? Evo, ja sam prošao ovamo, dolazeći, pričao sam na početku ove emisije, pored ljudi kojima se te lampice upalile. Negde kod nekih su crvene, kod nekih su žute, kod nekih još uvijek trepću. Trepću kod ovih koji u tome ne prepoznaju nikakav politički predznak, ali eto frižidera. Eto tanki džonova na cipelama. Razumete? Eto vam nečega što... Jel nema politike? Odlično. Jel Vučić najbolji na svijet? Jeste. Odlično. Pa što si gladan? Što si na sokaku danas? Što nisi na njivi? Ako je sve tako milozvučno i tako fantastično i ako živimo najbolje od svih vremena u najboljem od svih svetova. Dakle, ne može se, kako se to kaže, možeš koliko hoćeš, ali ne možeš, ili kako hoćeš, ne možeš dokle hoćeš. Sad se došlo do toga da je već više dokle hoćeš. Evo da se vratimo na to bavanište jučerašnje, jel da? Vidite do koje mere seže primitivizam. Ovo je već primitivizam i odsustvo svake logike i odsustvo osjećanja odgovornosti i dakle odsustvo koliko takav, svesti o tome koliko jedan takav gest možda bude kontraproduktivan. Majci ovog mladog čoveka čiju su kuću blokirali su onako sa dosta cinizma javili, ako se ne varam, telefonom, a inače zaposlena je u Kovinskoj bolnici, ne moraš više dolaziti na posao. Dobro, neću dolaziti na posao. Podneću tu činjenicu, mada ne znam sa čije pozicije moći i sa kakve to samovolje može neko da odluči da li je neko ko nije napravio ni jedan prekršaj, ni disciplinski, ni profesionalni, ni bilo kakav, može da više ne dolazi na posao, ali onda se ne nadaj kad ta žena koja je rečeno nemoj više doći na posao, bude u situaciji da ona odlučuje ko će doći na posao, ako neće, nemoj se nadati milosrđu i nemoj se nadati oproštaju. Mada je hrišćanski praštati, ali je hrišćanski osvetiti se. Imate... A sami ste pravili distinkciju između revanšizma i osvete. Ne, opet... ima, to je apropo... Mislio sam na stari i na novi zavet. Da. Stari zavet kaže ko se osveti, taj se posveti i kaže oko za oko, zub za zub. A dočim novi zavet kaže ko te ošamari, okreni mu i drugi. Obraz ko tebe kamenom, ti tebe hlebom. Ste staromodni ili ste ona... U zavisnosti od okolnosti. Ja mislim da postoje stvari koje se mogu praštati i postoje stvari koje se ne mogu praštati, da postoje stvari koje zaslužuju oproštaj, ali nipošto ne smeju da se zaborave. I tako, u tom nekom, eto, osjećanju, opet dolazimo do tog talenta, do osjećanja za meru, to vam je i život.
Ajde samo, sada bih malo analizirao ove tačke koje ste govorili kao predloge, nešto ili što vi predlažete, ili što Narodna stranka predlaže, ili vaš ekonomski tim. Sve što sam ja rekao, to su predlazi Narodne stranke. 250 poslanika, mislim da nije mnogo za Srbiju, s obzirom da mi imamo, evo sam zapisao, mislim, 145 opština i 28 gradova. Dakle, ako bi iz svakog grada imali dva poslanika, to je otprilike negdje oko 200 poslanika. Samo je problem, mislim, pa znam, da taj uzorak nije reprezentativan. 30% opština nema svoje poslanike. Tako je. Pa bismo mogli iz svake opštine da imamo poslanike, iz svakog grada da imamo dva poslanika. Ali onda sad vam govorim o nekom, ovo je moj lični stav, ovo nismo na stranci diskutovali. Dakle, onda dolazite do dvodomog parlamenta i ako imate dva poslanika na grad, imate gradove od 18.000 stanovnika i gradove od 180.000 stanovnika. Tu već ima malo neke poprilično primetne diskrepancije. Ja bih ovdje dodao gradske opštine. Ali, znate kako, ja lično mislim, naravno ja nisam dovoljno kompetentan da se time bavim, ali ne može niko da mi zabrani da imam neke svoje stavove, makar bili i pogrešni. Naravno, šalim se. Dakle, mislim da je sa tim modelom obaveznog glasanja, jel da, preuzetim grčkim ili belgijskim ili australijskim, svejedno, sasvim dovoljno 100 poslanika, to bi onda bio većinski... Smanjujete uzorak. Da, ali većinski izborni sistem 1%. 1% dovoljan za cenzus. I vrlo je prosto. Pokrivate, dakle, sa obaveznim glasanjem taj korpus birački na gotovo 100%. Nikada ono ne može biti potpuni 100%, jer uvek će neko biti van zemlje. Da izazovem i to obavezno glasanje. Vi ste imali operaciju, je li tako? Dobro. I sada, da je slučajno se zadesilo... Pa to su stvari koje se podrazumevaju. Mora da imaju izuzetaka, je li tako? Pa naravno. Neko službeno izbivanje van zemlje, ne znam, ili bolest, ili ima tu još neki stvari koje se mogu uzeti u obzir, ali ima stvari, nismo pričali o jednoj vrlo, vrlo bitnoj stvari, apropo ove tehničke vlade o kojoj smo dosta vremena potrošili. Znate, vi sad imate prvi put u istoriji Srbije situaciju da je dijaspora veća od matice. I to prosto, i zaista je tako. I nemojte da vas ta činjenica zbuni, ona je proverena, ja stojim iza nje. Nemojte zaboraviti da su Srbi u Republici Srpskoj dijaspora i Srbi u Crnoj Gori su dijaspora. I dakle, imate taj prvi prsten dijaspore, to je bivša Jugoslavija, pa onda imate taj evropski prsten, dakle, te neke dijaspore. Vi znate da ima neutvrđeni tačno broj Srba u Beču i okolini koji se meri stotinama hiljada. Isto tako i u Parizu. Pa sad imate ovaj posljednji migracioni talas ovih naših odlaznika ili očelnika koji odlaze u zadnjih 20-30 godina, pa onda imate i tu dijasporu preko okeansku, je li tako, koja se deli. Ona prva... Imate li stav kome bi, ko bi trebalo da dobije pravo glasa od svi tih prstena? Ma svi. I ona iz Banja Luke da mi određuje kako ću ja da živim ovdje? Naravno. Zašto? Naravno. On određuje već u svojoj državi u kojoj živi. Naravno. Duplo biračko pravo. Ja ne određujem kako će on da živi, a on određuje kako ću ja da živim. Ali je nepravedno. Nije nepravedno. Zašto? Zato što bi se, dakle, ne bi bio princip jedan čovjek, jedan glas u Republici Srpskoj. Ali ja lično mislim da recimo pet ljudi iz Republike Srpske treba da sede u Srpskom parlamentu. Dobro, to je onda kao elektorati. Elektorati. Određeni broj poslanika predstavlja, to bi onda bilo... Kao što jednako tako mislim, recimo, da koristeći nove tehnologije vi možete omogućiti svim ljudima koji žive ovog trenutka u Kanadi da elektronski glasaju, da ne mora onaj iz Vancouvera da vozi 8 sati kolima ili da leti avionom da bi glasao u konzulatu u Torontu. I onda se taj broj Srba u Kanadi koji su glasali svede na 80. A ili imate vi potrebu, izvinite, da ja vama postavim jedno kontrapitanje, bez obzira što ste vi domaćin ove emisije. Imate li vi nešto protiv
5 milijardi evra doznaka godišnje. Bož sačuvaj. Bož sačuvaj, pa jel možda neko ko šalje... Ne dolazi to do mene, dolazi do njihovih porodica koje troše ovde. Da, ali te porodice troše ovde, te porodice kupuju zejtin, kupuju meso, kreće kuću. Zašto kupuju skuplji, evo sedimo u Zrenjaninu, zašto kupuju skuplji zejtin u Zrenjaninu koji je tu proizveden, nego taj isti Zrenjanin u Tivtu, to bih volio da mi neko odgovori. Ili oni koji im šalju novac, kupuju jeftini zejtin od njih. Da, da. I zašto je jedna lubenica sremska jeftinija u Crnoj Gori nego u Sremu, i to bih volio da mi neko odgovori. I zašto je kila mesa proizvedenog u Vojvodini jeftinija u Banja Luci nego u Beogradu? I zašto je benzin najskuplji u Srbiji? I to bih volio da mi neko odgovori. Jel vidite do koje mere nas besprizorno pljačkaju? Ali se vratimo na ovu tezu od malo pre. Ja lično mislim da ako imate 3,5-4 miliona građana Srbije, nemojte zaboraviti ni da je jedan značajan broj naših građana koji ne pripadaju srpskom narodu, srpskom korpusu, van Srbije. Nekoliko desetina hiljada, možda i stotina hiljada Mađara, recimo, koji su iskoristili pravo što su dobili pasoše Evropske unije i otišli ili u Peštu ili još dalje da tamo rade. Znate li da u Vojvodini uskoro neće biti Rusina? Znate li da je Ruski krstur skoro prazan? Znate li da Rusini žive samo u Đurđevu ovde, i to sve manje i manje? I ti ljudi treba da imaju pravo glasa zato što su ovde ostavili i neku decu i ostavili roditelje i ostavili grobove i imaju možda neki od njih čak i namjeru da se vrate. I sad još jedna stvar, vrlo bitna, ako ste mi već postavili to pitanje, a da to ne zaboravim. Dakle, Narodna stranka ima razrađen sistem vrednosti kako vratiti ljude koji su, dakle, otišli iz Srbije. Govorim sad o ljudima koji su opet ovaj najnoviji migracioni talas, o ovim belim kragnama, o ovim obrazovanim ljudima koji su vrlo često ili najčešće i fakultetski obrazovani i koji su se vrlo lako uklopili i u države i u sisteme vrednosti, u mentalitetske i gastronomske i kulturološke i sve druge fenomene država u kojima su, ali ih i dalje muči teška nostalgija. 83% ljudi su nostalgični, 17% nemaju taj problem. Od ova 83%, 60% imaju jake nostalgične napade. Jel? Dakle, još je sveže. Da, još je sveže. Zašto se tim ljudima ne omogući povratak? Zašto im se ne daju isti uslovi kao što se daju Koreancima, Holanđanima, Hrvatima ili Nemcima? Zašto i oni ne dobiju besplatne placeve u Staroj Pazovi ili u Zrenjaninu? Zašto i oni ne dobiju asfaltni put do tog placa? Zašto se i njima ne da subvencija koja se daje malo pre pominjanim Koreancima? Nisu dovoljno platili kao Koreanci. Pa eto, vidite. E sad, pazite, sad ja ne bih s tom dozom cinizma govorio o jednoj krajnje ozbiljnoj stvari. Znate li koliko taj povratak jako mnogo znači? Znate li da su ti ljudi koji su, dakle, nostalgijom, odnosno emocijom vezani za zavičaj ili za državu odakle su, znate li koliko bi njima trebalo da ta odluka zri i sa koliko težine bi doneli odluku da odu iz Srbije, a vidite s kojom lakoćom to donose, ne znam, austrijske fabrike koje će sutra napustiti, 15. decembra napustiti Sremsku Mitrovicu i ostaviti, ako se ne varam, 600 ili 800 mesara bez posla. Jel vidite do koje mere su ti ljudi dragoceni i po tome što su jedan period života kad se, dakle, formiraju kao poslodavci, kao intelektualci, proveli u sređenim državama, koliko bi njihov način poslovanja unapredio ovu zemlju? Koliko bi na kraju krajeva doneo demografski? Koliko bi, recimo, na kraju krajeva doneo i finansijski, jer oni se ne vraćaju praznih ruku, nego nose i određeni kapital sa sobom? Eto, to je jedna od tih stvari o kojima Narodna stranka
vrlo, vrlo vodi računa i to se rešava jako lako. Najpre ćete ovoj sada već potpuno srpskoj firmi koja se zove, jel da, Air Srbija, više nema Etihada, dok je bilo pekmeza na dnu te tegle, Arapi su bili tu, sad više nema pekmeza, otišli su, jel da, zašto Etihad, ne Etihad više nego Air Srbija, ne bi dao dve besplatne aviokarte, recimo povratne, nekim ljudima iz Toronta da dođu ovde. Zašto ti ljudi ne bi imali svog ministra? Zar ne mislite da država koja ima dijasporu veću od matice ne bi morala da ima, odnosno da, morala bi da ima sa usklikom na kraju te rečenice ministarstvo za dijasporu? I te kako bi morala. Nekada smo imali ministarstvo... A imati 5 milijardi evra godišnje doznaka, a biti lišen svake vrste odgovornosti prema tim ljudima, osim što ćete im slati, ne znam, koga, stoju, proju, kako se zovu, priju, izvijam se, stoju, priju i ne znam, zvezde Granda tamo, i da to bude jedina njihova kopča sa otrpinom, pa ne može tako. Znate, nemam ja ništa protiv što ti ljudi idu tamo. Evo, oni idu upravo i da zarade neki novac, i da, dakle, leče tu nostalgiju koja, eto, te ljude muči i pati, ali ja bih nekako s tim ljudima da ministarstvo se bavi u vidu zanata, profesionalno, da im omogući i da imaju tamo kvalitetne škole na srpskom i kvalitetna folklorna društva i da ne zaborave ko su i odakle su i da imaju tu neku transverzalu permanentnu koja bi im omogućila i vezu sa, dakle, kulturnom pozicijom matice koja je i teatarska i literarna i filmska, a ne samo estradna, a u isto vreme i da se ni po čemu ne osjećaju ugroženim ili diskriminisanim zato što su građani Srbije u odnosu na nekog Holanđanina ili Koreanca. Reklame, a onda završni deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Finale emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Moj večerašnji gost bio je Siniša Kovačević, potpredsednik Narodne stranke. Hajmo da vidimo, pitao sam vas u 17. decembru šta radite do, šta očekujete 17. decembra. Šta se radi 18. decembra? Pa, 18. decembra se proglašava 6. oktobar. Pravi se mala inverzija kalendarska. I... Ako ste pokradeni... Pa kako biste se vi ponašali da, recimo, uhvatite na pijaci čoveka koji vam je zavukao ruku u džep i drži vaš novčanik u ruci? Šta biste vi sa jednim gospodskim mirom, sa jednom lapidarnom lakoćom reći? Idi, brate, verovatno ti treba. Čim si stavio ruku u moj džep, pretpostavljam da ti je nužno. Ako je ta osoba uniformisana, ako je ta osoba civil... Ma nema redu, sile koja je jača od naroda. Nema. Bi pozvao komšije u pomoć. Naravno, ne. Vi biste, dakle, prvo morali da se samo zaštitite. Mm-hmm. I da ukažete da vam neko, ne znam, stavlja ruku u vaš džep i da zatražite pomoć od ljudi koji su najbliži, koji su na to obavezni i po zakonu. Postoji institut građanskog hapšenja. A onda biste mogli da očekujete i ako budete dovoljno glasni i dovoljno snažni, da savladate tog čoveka i da dođe neko uniformisan, a ako je taj neko jači od vas, pa pobegne da ga taj uniformisan, jer zato prima platu, uhvati i stigne. Dozvolite da preformulišem pitanje. Ako već 17. idete na pijacu bez ušivenog novčanika u unutrašnji džep, dakle, onda možete očekivati da ćete biti pokradeni. A ako već držite ruku ovako i čuvate svoj novčanik... Ne, onda ne mogu da kupim ništa, ne mogu da platim. Na, dobro. Da li imate dovoljan broj kontrolora, saradnju sa vašim partnerima, da ne budete i jedni i drugi pokradeni? Ali ako je uprkos tome, dodatak pitanja, da budete pokradeni, šta onda možemo očekivati 18. Ja ću vas podsjetiti, mada ne vidim razlog zašto biste se vi toga sećali, jer vi imate po 2-3 gosta nedeljno, ali ja sam u vašoj emisiji ovde
Boga mi pre jednog godinak dana ili možda malo manje govorio o tome da ja ove izbore vidim, dakle, tako da se jedna kolona, pazite, jedna kolona suprotstaje Vučiću. Mm-hmm. Onda bi mogli da kradu i lopatama i jašavima i da ta krađa bude nedovoljna i apsolutno sam siguran da se imalo snage da se dođe do te jedne kolone, bez obzira na sve razlike koje nisu male, taj kohezioni faktor je trebao da bude snažniji, jel da, i da te sve ljude skupi jednu kolonu, pa da onda nakon godinu dana, priča smo o tome, jel da, se shodno programima, planovima, stavovima i tako dalje, na tim prvim slobodnim izborima odlučuje o tome. Do toga nije došlo. Nije, nažalost. Sad, šta se dešava? Ima samo da kažem gledalacima jednu rečenicu koja zaslužuje, nemam pojma, možda će buduće generacije tetovirati na butinama ili na ramenu. Bolje biti sam nego u lošem društvu. Tako ste rekli u ovoj emisiji. Fenomenalna rečenica, važi i za politiku i za život. Tako je, bolje tako da budete sami jeste, nego u lošem društvu. Jeste. Ajde, znači, sami ste, sad gledajte, ali niste usamljeni. Znači, bez obzira na sve razlike, je li tako, opet i dalje postoji taj kohezioni faktor. Mm-hmm. To je ideja i stav da se ova odnarođena kleptokratska vlast skloni sa te političke scene, da se politička matrica Srbije dijametralno i radikalno promeni. I to je dovoljan razlog da sve stranke, i desne, i leve, i centrumaške provenijencije, sarađuju na izborima. Da imaju kontrolore koji će biti, dakle, tu čuvari kutija, koji će biti tu, dakle, kod brojanja i tako dalje, tako dalje. To je više nego dovoljno. To je više nego dovoljno, apsolutno. I u tom smislu očekujem da takve saradnje i bude. Ako je ne bude, onda smo stvarno narod sa fabričkom greškom. Jel? A nisam siguran da ćemo imati još mnogo prilika ako ovu šansu propustimo. Prosto je to ono što je suština. I šta sam, da, još te jedno pitanje mi postavili vezano za... Da li imate dovoljno broj kontrolora? Biće, ali da se vratimo na ovo. Šta se radi? Pa šta se radi? Rade se stvari koje su već rađene u ovoj zemlji. Izlazi se na ulicu. Izlazi se na ulicu, što je takođe legitimna stvar. Imate tri varijante. 96. su izašli ljudi na ulicu. 2014. je pozvan u pomoć američki ambasador, 2022. je Đilas otišao kod Vučića. Imamo li, mene više ništa ne iznenađuje, šta su političari spremili za neku, kao neki novi zaplet? To morate pitati ljude koji su učestvovali u tome, ja nisam vlastan da vam dajem odgovor. Vi ste u onoj prvoj opciji učestvovali. Pa ne, ja sam učestvovao u sve tri, u smislu svog aktivnog učešća na ulici, na bini, ne znam, na izborima i tako dalje, tako dalje, ali kako se zvao španski premijer koji je doneo lex specialis? Felipe González. Pitajte njega ako je živ, pitajte Đilasa, živ je, pitajte američkog ambasadora koji je živ, više nije ovde, ali ja ne mogu da donosim, nemam pravo da komentarišem njihove postupke. Dakle, jesmo li mi politički maloletan narod da nam treba ta vrsta patrona? Ili možemo, dakle, bez uzdajući se u vlastitu suverenost, u samostalnost jedne evropski definisane i vrlo zrele nacije, koja ima svoju državu već skoro 1000 godina, da donesemo neke odluke sami, pa dajte, molim vas. Eto, i to je jedan od aspekata na kojima će Narodna stranka insistirati, to je ta resuverenizacija Srbije, izlazak iz tog polukolonijalnog ili potpuno kolonijalnog statusa u kome će neki strani diplomata imati pravo da odluči da li se spomenik herojima izmešta ili se ne izmešta, da li se, ne znam, ko će biti premijer, a ko će biti ministar spoljnih poslova ili ne znam, ko možda bude šef BIA, a ko ne možda bude šef BIA. Narod je zreo onoliko koliko mu je politička elita ili nacionalna elita zreo. Narod je zreo u onoj meri u kojoj obrnuto je. A narod sledi? Narod formira elitu.
I ta politička elita, ona proističe iz naroda. I u onoj meri u kojoj je jedan narod proizveo političku elitu, vi ćete imati i takvu vlast. Pa u trenucima kad recimo političku elitu Srbije tvore ona deca koja su otišla da se školuju u Bazelu, u Berlinu, u Sankt Petersburgu ili ne znam, Beču, pa se vratila u Srbiju, svi do jednog, bukvalno, svi do jednog i tvorili političku elitu, imate zlatno doba kneževine, kasnije kraljevine, kraljevine Srbije, jel? A onda imate opet, pošto je politika, jel tako, kao plesan, ona kvari ljude, imate pojavu jednog oberlopova kakav je Nikola Pašić, koji će, dakle, sve to pokvariti, ukiseliti ceo taj... Kad bi bio surov, rekao bi da ta elita koja se vratila sa zapada je formirana na zapadu. Tipa, da li je ona proistega, oni to su Markovići, garaš, Jankovići. Garašanina, imate na jednoj strani Garašanina, imate na jednoj strani Tomu Vučića Perišića. Znači, Tomu Vučić Perišić je narodni tribun i demagog, a ovamo imate možda zapadne birokrate, znam, ali, i takozvane Austrijance. Ali imate Miloša Savčića koji se vraća u Srbiju, imate gomilu drugih ljudi, pa taj Miloš Savčić kao jedan od tri najbogatije Evropljanina kad dolazi na mesto gradonačelnika Beograda, on istog trenutka svojim novcem otplaćuje kompletan dug Beograda. Pa imate to, ne znam, gomilu sličnih slučajeva. Ajde da pričamo o Kolarcu, ajde da pričamo o Simi Igumanovu, ajde pričamo o Pupinu, ajde pričamo o takvim ljudima. Nemojte, namerno sam pomenuo dakle, Pašića kao paradigmu srpske propasti, jer ono sve što je, dakle, nastalo na idealu pokvari se, jel tako, u dodiru sa... Imali smo jednog Davidovića koji se isto vratio, napisao ustav, pa naravno, Miloš, pa mu pa Miloš naravno, zabranio, jel'i? Imate prosto, e sada, to je razlika. Odgovor na vaše pitanje nije kompletan ako ne definišemo i poziciju medija. Ovo je vreme, dakle, Marshall McLuhan ga je još definisao polovinom prošlog veka, dominacije medijske, ovo je vreme u kome vi naročito sada, koristeći društvene mreže, televiziju, ostale elektronske medije i tako dalje, možete poput veštog pekara, dakle, da modelirate javno mnjenje onako kako vi hoćete, možete da pravite, hoćete li perece, hoćete kifle, hoćete vekne od 300 grama, 200 grama, odvolje vam, jer, dakle, manipulišući medijima, vi možete, ili koristeći ih na pravi način, vi možete da od jednog naroda napravite slobodarskog giganta sklonog pravdi, poštenju, čestitosti, radu i disciplini, a možete da napravite i polusvet koji će samo da gleda kako da klepi, kako da ukrade ili kako da linijom manjeg otpora dođe do nečega. Mi smo, bojim se, ovog trenutka sada na toj strani. Ajmo o medijskoj slici. Baš, Narodna stranka je baš interesantna ovako kao paradigma za medijsku sliku Srbije. Ugostio sam Vuka Jeremića, predsjednika vaše stranke, koji kaže, evo već 3-4 mjeseca nisam bio ni na N1 ni na Novoj S. Vladimir Gajić kaže da je on na crnoj listi, da ga ne pozivaju. Vi ste gostovali u Utisku nedelje. Dakle, čini mi se da je Narodna stranka, i to sam rekao Vuku, na nekom brisanom prostoru, da ste za odstrel što se tiče režimskih medija, ali da vas ne simpatišu ni ovi takozvani opozicioni mediji, pa ste... To se kaže, tregeri su nam popustili, pantalone su spale, ali ne žalimo se mi. Pa nije, dakle, jedan je čovjek govorio, epursi mu ove, ipak se okreće, a da, dok su hiljade drugih vikali da je ravna, ili da je na leđima četiri kornjače, ili da je nosi slonovi. Neki su zato što su u nešto verovali izgoreli na lomači, neki su povukli to u što veruju, pa su sišli sa lomače. Meni, da bih bio ubeđen u ispravnost mojih stavova, ne treba medijska podrška. Meni treba medijska podrška da ja svoje stavove prenesem vama, da prenesem ljudima, ne znam, ponovit ću Somboru ili u Sremskoj Mitrovici ili u Valjevu, urbi et orbi, što bi rekao Papa, je tako da se oni čuju, jer džaba vam taj najlepši beli konj u selu ako je sve vreme u štali.
Morate ga jednom izvesti štale, pa ga upregnuti u fjaker, pa proći kroz to selo da vide ljudi kakvog lipicanera imate. Ako ste vi skloni tome da ga samo zaljubljeno posmatrate, samo vi u vašoj štali i ne znam, da ga vrtite u krugu u vašem dvorištu u onoj meri ukoliko to njegova fiziologija zahteva i traži, onda uzalud, jel da, neće ljudi znati. E, znači, jeste, suočeni smo sa problemom da nas je malo u medijima. Jesu li onda karte podeljene? Pa nisu, zato što imate ove, ta, što bi rekao jedan moj prijatelj, ta moderna sokoćela, koliko imaju komparativnih prednosti, koliko imaju mana, toliko imaju prednosti. Ne možete nas baš zatvoriti u flašu i zavrnuti i baciti u bunar. Evo, ima tih društvenih mreža, evo, ima toga, na kraju krajeva, nemojte zaboraviti ni tu taj potencijal direktnog kontakta. Što sam ja danas došao da razgovaram sa vama? Pa ne da bih razgovarao sa gospodinom Dikićem, to smo mogli da obavimo i u kafani negde. Ili kod mene, kod kuće, kod vas, sasvim sve jedno, eli, nego zato upravo da me čaršija čuje, da me ljudi čuju. Da ubedim neke ljude da izvade taj kamen iz cipele ako ih žulja, da ubedim neke ljude da ono o čemu ja govorim, što ja promišljam, u što ja verujem, nije baš ni tako neka pusta budalaština, da tu ima bar i neko zrno mudrosti i pameti i eto, nadam se da sam u tome bar malo uspeo. Radujete li se novom poslaničkom mandatu? Pa, kako da vam objasnim to, a da me krivo ne razumete, dakle, velika odgovornost. Velika odgovornost. Ja sam u taj poslanički mandat ulazio odgovorno kao i sve u životu. I vrlo se prilježno pripremao za to i mislim, nije lako sedeti tamo i sada sa jednom dozom razumevanja učestvovati u diskusiji o zakonu o lovačkoj municiji, zakonu o fekalnim vodama, zakonu o rudarstvu, nisu tamo samo zakoni o kulturi ili ne znam, spoljnopolitički ili ne znam, s druge strane imali ste preko puta vas te užagrene oči tih polufabrikata, 100 pari tih zlih očiju vas je gledalo. Među njima je bilo i 30-ak pristojnih ljudi sa respektabilnim zvanjima i obrazovanjima. To prosto dužnost nalaže, istina nalaže da to kažem. Razumete, ali i sad kad, naravno, kad uđete kao u auge u štalu, kao u drumsku mehanu, vi se osjećate nelagodno. Ja sam u parlament išao kao da idem na pregled prostate. Umjesto da idem tamo da kažem neku mudru reč, da pokušam, evo, uzalud sam pokušavao da ih urazumim, da nam je zaista neophodno Ministarstvo dijaspore, nije vredilo. Zato što je neko tamo odlučio da se ni jedan amandman opozicioni ne usvoji. Vi znate ko je taj neko. I nije lako, ali mislim, da li mu se radujem, ne radujem mu se, da li ću ga ponovo obavljati sa potpunim pregnućem hoću, mada sam ja bio sklon tome da to mesto ustupim nekom mlađem i ambicioznijem, ali mišljenje mojih prijatelja iz stranke je bilo da sam im još uvijek potreban. Na kraju krajeva to je i situacija koja prija, ne možete negirati činjenicu da to ne prija i između ostalih ima tamo i starijih od mene. Sve ću, ići ću u parlament sve dok ja ne budem Vladeta Janković. Dok ja ne budem predsjedavao... Jadna vaša prostata. Da, dok ja ne budem predsjedavao tom konstitutivnom sednicom kao najstariji. Ja na sredini pete decenije sam konstruktivni pesimista. Odlično. Vi na kraju sedme decenije šta ste? Optimista, realista, pesimista? Ajde, ovo realiste... Nisam ja imao smisla za realno, nikad. Ja sam pre zagovorio, vi se ne sjećate ko je Daniel Cohn-Bendit. To je rodonačelnik bunta 68-aškog i on je imao jednu fantastičnu rečenicu: budimo realni, zahtevajmo nemoguće. Tako da
Ja sam uvek, tako sam vaspitan, to zahvaljujem ocu i majci, dakle, uvek dati maksimum. Od ulične tuče do akademske rasprave. Uvek se truditi da ako pišete roman, on bude najbolji moguć. Ako, ne znam, recitujete da to bude najbolje moguće. Ako, ne znam, sejete lubenice, neka one budu odlično posejane. Jer onda ćete, ako u toj uličnoj tuči se pojavi neko ko je jači od vas i prebija vas, jel da, zato što ima više snage i više veština i više kondicije od vas, a vi ste dali svoj maksimum, neće biti te gorčine poraza u ustima, jer ste zaista dali sve od sebe. Tako će i Narodna stranka, bez obzira na ove hendikepe o kojima ste vi govorili, dati sve od sebe. I da kako ući u parlament, evo, danas sam video neka najnovija istraživanja, ne znam da li ste ih videli, vrlo su obećavajuća. Ja, pogledali ste ih, jel? Jesam, ja istraživanje. Nemojte im verovati, ali da vam kažem... Okay, mogu da bude indikator. Ne, mogu da bude indikator. I jeste, da bome. I sad zamislite neko kome je, recimo, neko istraživanje, ne govorimo naručenim istraživanjima koje treba da formiraju javno mnjenje. I da, ne znam, sahrane neku stranku ili da, ne znam, neku stranku izvade iz mrtvih. Ne, govorimo o objektivnim, naučno determinisanim istraživanjima, to je ipak jedna naučna disciplina, i sad vi čujete da ste, recimo, na 2,8. Pa vi ćete onda da dodatno se, da bome, napregnete da još ta 0,2% dosegnete, da bi ceo taj veliki napor i trud imao smisla. Kod nas je problem u tome što to nije, kod nas cenzus nije 3%. Malo je više. Zato što se uvek računajte na one koji su skloni tome da vaših pola procenta klepe i prebace sebi. Jel? I uvek računajte na bugarske mašinovođe i računajte na sendviče i računajte na... Vi ste ovde krivi što politička mapa Srbije nije celovitija i pravičnija zbog ovog zejtina koji proizvodite ovde, jer sad će se pakovati paketi u kojima će biti šećera, ulja, bit će, ne znam, nekoliko konzervi. Naravno, da vam ne pričam o tome, pričali smo malo pre o mediju. Pa vi ste jedini medij u kome Vučić nema celovečernju emisiju. Naravno, niste još uvek, nemate nacionalnu frekvenciju, ali vaš indeks gledanosti nije mali. Čudi me da nije došao. Ali pogledajte sada, recimo, učestalost njegovog pojavljivanja i zamislite državu koja ima razvijen sistem vrednosti i razvijene institucije koje će predsjedniku države da kažu no, prekršili ste zakon. Nemate pravo da učestvujete u funkcionerskoj kampanji zato što ste predsjednik svih građana, a vi se, dakle, ste se upregli, maksimalno ne skidate se sa tih nacionalnih frekvencija, da ubedite ljude da su s druge strane nasuprot vaših kompartijota lopovi, ubice, secike se i bitange. To nije lepo, da? Morate se složiti sa mnom. Vidimo se posle izbora. Hvala što ste bili. Biće mi zadovoljstvo, mada bih više volio da se još jedno vidimo pre izbora. Ako Bog da. Ostanite sa nama, poštovani gledaoci. Ostanite uz KTV i hvala na pažnji. Bez ustručavanja.